mislim da svi više oni pun predrasu, da nek što sam pa ja. Pa da, zapravo su ono, oni pun predrasu, a meni je drago da ja danas prvi put vozim, znači otkad ja primam goste ovdje, ja prvi put vozim ovo premijera. Stvarno? Da, bre, jest. Ja, ljudi dragi, ne vozim uopšte. Ozbiljno? Nemam ni vozačku. Mada bi bilo možda mudro da položim, da bi nekad mi stvarno dobro dođe. Od slobode svoje. Da, pa to. Znaš zašto? Pazi, znaš zašto moraš da sjedneš u svoj auto i da kreneš? Ja. I sad ti vodiš auto. U tebi je raznog svijeta bilo, svako svoga traga ostavio. Pa si kad pokazala ljudima da imaš tatuažu Sarajevo? Nisam, evo da pa. Evo, Sarajevo, trom. Da. Pogibao smo, pokajemo. Ko za Sarajevo pita? Nek posluša ovu pjesmu. Nek posluša ovu pjesmu. Znaš šta, to mi je, moram priznati, ručao sam s prijateljima da. Koji su ovako malo starija generacija, imaju sad nekako blizu 70-a godina i oni su nekog koji sjeća Sarajeva 60-ih i 70-ih. I oni su mi onda pričali o sceni sarajevskoj tada i uopšte sceni u bivšoj Jugoslaviji, to je bilo fantastično, znači šta su sve ljudi radili, šta se prevodilo, kakve su ono, kako je bilo pozorište, kakav neki alternativni život, koliko je postojalo tada isto nekih podzemnih pokreta u gradu i svuda koji su ono na neki način preživljavali i sve to danas, iz današnje perspektive, kad ljudi učitavaju u prošlost neke svoje ideje, ispred da se to sve nije desilo. Razumiješ, da u Sarajevu niko nije, ne znam, pričao strane jezike 60. Da u Sarajevu niko nije radio super pozorište 70. Da nije bilo izvanredni časopisa za kulturu i za književnost, da nije bilo super pozorište. Znači sve nekako svedeno na ono neke predosadne priče. I to bi bilo pitanje, pa čekaj, čovječe, stvarno, mi nikad ne pamtimo dobre stvari. Jel ti šta čuje ovo što je pričamo da je kiše? Čuje se, čuje. Neće nas kiša ono biti kao... Neće, ima dobar to. Onda se ono... I kažemo, nisam, kažem ja. I kažem ti ja, nemoj. Pa hajde malo na kafanski, moraš malo glasnije pričati. Šta kažem? Pa da, tako. Je, nemoj mi reći. Uglavnom, znaš, bilo mi je nevjerojatno šta smo sve zaboravili. Jer yes. Mi smo tradiciju u svakom smislu predali potpuno konzervativcima. Ljudima koji vjeruju da je mržnja ono jedini način na koji možemo živjeti. Da jedino naše gaće su najmirisnije, razumiješ? Svačije tuđe su ono smrtljive. Svi su ostali primitivni, svi ostali nisu pravi, samo smo mi. To je tako dosadna jedna priča, yes. Da sam jednostavno, nakon tog ručka sam došao u kuću toliko pod utjecajem njihovih priča, da sam sjeo i ta pjesma je nekako izašla iz mene, znaš, da. Probijamo se kroz kišu, dragi gledalci. Koliko užasno pada. Mi smo glasni. Slobodan sam kao ptica siva, na poletim budveno se krila, pa da me hislepim na zrdašce, na ljepim naš gnjezda svila. Nemaš Meho napisano ovdje. Bilo bi super da imao vloženo do Sarajevo. Hoć? Meho. Onda ovaj rad, kao ne znam, lijepa zemlja. Hoć? Ja sam spremna za sve to. Kako uzmeš inspiraciju za pjesmu? Pa znaš šta, što kažu, kako na njemačkom je san traum, je li tako? Jeste, jeste. To je, kod nas kad kažeš trauma, misliš da nešto je isključivo loše. Ja, koji spori, ne mogu te vjeriti. Da, ali znaš, kod nas je to ono... Ali ja mislim na lijepi san. Da. Mi je bilo šega, pošto sam dosta učio njemački oko faksa. Nisam ga nikad kako treba progovorio, uglavnom sam ono nekoliko fraza. A bro, kan sam ba zagno v Deutschu, ne? Aj, kan si od zagna. Sag doch mal. Ich kann mehr verstehen. Aber sag doch mal, herzlich willkommen, liebe Balkan-Blogger-Fangemeinde. Herzlich willkommen,
herzlich willkommen. Liebe Balkanblogger. Liebe Balkanblogger. Fangemeinde. Ich grüße euch. Ich grüße euch aus Sarajevo. Wunderbar. Ich bin Dame, ich spiele Zelda. Jawohl. Und mein Album heißt? Und mein Album heißt Dvojka. Und ihr könnt es und das kaufen? Das ist nicht Dvojka oder Dvojka, es ist Dvojka. Und ihr könnt es kaufen, wo? Im Internet. Und Amazon, iTunes. Amazon, iTunes, Glitterbeats, Records, genau. Website. Und so weiter. Und so weiter. Und ich kann es euch wärmstens empfehlen. Du hast es auf die Donne. Geht was da, deine Männer? Super! Leci, oh mein. Oh mein Dedo. To je Dedo. I baš da te pitam, da li se ima situacija gdje još neko te priđe kaj, jo dame, dobro ti pjevaš, ali ja sam tvog dedu, znaš, ono je bila legenda. Nedavno mi je prišao neki čiko poslije koncerta i kaže, jao, svaka ti čast, ovo je super. Ja sam, znaš, malo starija generacija, ja više volim starije ove verzije, znaš, tipa tvog dede, on je, kad nema niko bolje od njega, nije pjevao na Mehmed Besokolović kad on ide po Drini na onom čamcu. Rekao, to im za polovina, hvala vam. Ljudi imaju taj potrebu, znaš da, super. Ima kod nas taj neki, znaš, kao ono novo što dolazi nikad ne može biti kao ono staro. Yes, sve je tako, yes. Grad je takav, politika je, niko ne može biti bolji političar od Tita, razumiješ? Yes. Uvijek je novo lošije. Ja mislim da to je neki naš konzervatizam suštinski. Ja mene je strašno nervira. Znam, ali ne si, ali znaš pa nekad se ne trebaš nervirat, nego ono ne nekako se ti... Znaš, ili barem reč, vidi, meni je to nekako na neki način sve smiješno. Ne, pa jesu. A znaš zašto? Ali ja, pošto ja onda opet... Ali ako je tebi smiješno kad živiš u Njemačkoj. Pa da. Dođeš i smiješ se i odeš. Često ljudi hoće da im sad ja pričam kako me Nino u krilu, pjevo mi se Dalinke na ukoj. Neće ja to da pijem, ali ja hoću sad da čujem nešto, znači ja sam u prvom redu, sjedim rajom, da sad čujem, znači, i Zajma i Nečada i Damra zajedno. Kako su uvijek oni stari ljudi uvijek ovako, jel? Ovako glavu. Ja to vidim kao one male figurice drvene u glavu ovako. Tebi pjeva, nije pjevoli, više nego sunca sjaj. Pogledaj me. Ti si samo ti, moja ljubav. A prva pjesma koju sam snimio je Što nam se dodobalja muti sa Vlatkom Stefanovskim. Znači ono prva pa s Vlatkom Stefanovskim. Da. Ona, što voli mi se, što an den Damir privat treffen. Wo hängt denn der Damir so ab? Ich gehe viel spazieren. Ah, wirklich? Ja. Und okay. Hier, es gibt eine lange Straße. Genau. Die heißt Wilsonovo? Die heißt Wilsonovo. Mhm. Und es ist und parallel dazu ist der Fluss Miljacka. Genau. Das wollte ich eigentlich sagen. Oder ihr lernt es auf Bosnisch. Jebiga tamo je parallel Jebiga sad. Ja, oh, Also, wir auf Deutsch singen? Können wir auf Deutsch singen? Was? Weiß ich nicht. Kannst du irgendwas auf Deutsch singen? Ja. Alle und das meine ist sehr cheesy. Okay, komm mal. Halt, bitte schön.
Wer überhaupt? Xavier Naidoo. Ich wusste Xavier Naidoo. Ja, ich wollte dir etwas sagen. Wir nennen ja den Xavier, nennen wir ja Deutschland. Man kann so vieles ändern, wenn man zu kämpfen bereit. Aber nicht diese Ungerechtigkeit. Wow! Das ist übrigens unser Dr. Ton. Dr. Ton? Nicht Xavier Naidoo? Doch, aber er hat einen Spitznamen. Weißt du, was Spitzname ist? Ja. Genau. Und das ist Dr. Ton. Dr. Und ich habe nämlich über dich nachgedacht, dachte mir, eigentlich ist doch der Damir von uns in Bosnien Dr. Ton. Ich finde, das passt sehr gut. Ich bin Dr. Ton. Ja, das ist aus Bosnien. Das ist also der bosnische Xavier Naidoo. So. Eine Serdalinka. Sie heißt Asra. Ja. Oder Kajtana Nashadrwana. Ja. Ist eigentlich von Heinrich Heine geschrieben, auf Deutsch. Und, das wusste ich nicht. Ja. Das in Bosnien geht es. Kajtana Nashadrwana. Dježu gori voda živa. Šetala se. Wir wollten Sarajevo noch einmal zum Abschluss singen. Ja. Komm jetzt. Echte Diaspora. Sarajevo, polno tebe bića, u tebi je sinje more priša, u tebi su mnoge stare pjesme, o ljubavi što se pjevat ne smije. Sveće tvoja djeca da očute. Slobodan sam kao ptica siva, da poletim kud me nose krila. Tebi pjevam jer te volim, više nego sunca sjaj. Što? Šetala se svakog dana, sultanova kćerka mila.